Dugi niz godina, da budem preciznija, nekih 10 godina se bavim astrologijom. Iz prostog razloga jer sam dobila želju da pomognem sebi i drugima. A na koji način? Način taj što sam smatrala da je jednostavno je kosmos nepogrešiv u svemu. On nam daje energiju, a mi njemu vraćamo nazad. I jednostavno su zvezde postale moja ljubav. Kako izgleda, recimo, jedna situacija kada tebi neko traži natalnu kartu? Kako to, recimo, izgleda ako te zove telefon? Pa, uglavnom je tema. Znači, hajmo sad. Teme su razne. Najčešće tema je ljubav, jer jedina, koliko sam mogla primetiti, je ta koja nas motiviše, daje nam snagu, energiju. Naravno, dolazi zbog finansijskih problema, porodičnih, deca, posao, novac, sve individualno. A kaži mi, kako je, recimo, izgleda jedna situacija kada te neko zove i traži ti natalnu kartu? Kako to onda sad sve dalje ide? Ovako, klasično. Kao i sve moje kolege, tražimo podatke, oni ostave svoje podatke. Neko se miri sa istinom, a nekome to teško, jako teško padne. Onda sam ja tu, koja moram bukvalno da, kako bih ja to sad rekla, ja sam osoba koja se mora potruditi da ta osoba shvati neke stvari i bude zadovoljna. Kako saopštavaš ružne vesti? Jako teško. Saopštavam jako teško iz prostog razloga. U tom trenutku dolazi do ćutanja. Osoba gleda bledo ili očekuje od mene, naravno, pozitivan odgovor. Ja ne mogu biti pozitivna, znači moram reći istinu. Jel ti inače dolaze sa pitanjem, recimo, na nekom kratkoročnijem planu, recimo, da li treba da se pokrene sada neki biznis, da li je pogodan aspekt sada ili... Da, naravno. To se često dešava, isto. Ima ljubavi koja je najčešća. Ovo dešava se... Pa da. Ljudi dolaze kada su neraspoloženi, nesrećni, u nedoumici. Ja sam tu jednostavno da ih usmerim šta treba i kako. Kada kažeš da najčešće pitaju za ljubav, sad ima onako ona, dobro, ona ovaj, čuvena rečenica koja se provlači, da li ti dolaze žene koje sumnjaju da ih muževi varaju pa sad traže od tebe da im ti ovaj, otkriješ istinu? A, pa da, bilo je toga, naravno da je bilo istinu. Kako reći istinu? Jel, u takvim trenucima ja se trudim da to bude duhovito. Može i varu. Naravno da ima raznih situacija i momenta. Naravno da je muži i varaju, a i žene varaju. I svi mi varamo na neki svoj način. Ali koga? Sami sebe. To je najgore. I kako ti onda, kako te žene reaguje? One iščekuju tvoj odgovor? Iščekuju, kako da ne. Oni su došle zato da dobiju odgovor i onda šta se dešava? Dešava se jedan smiješan moment. Da li me vara? Pa šta reći? Ja naravno vidim da postoji mogućnost da osoba sklona prevarama i da sam ne zna šta želi i šta hoće. I ja to upakujem opet, naravno, mi astrolozi ili kako nas god nazvali, moramo naći načina kako to da saopštimo. Provlače se neke foskule koje kažu, ljudi nas zovu lažovima. Najčešće kad neko kaže on je astrolog i onda sad ide ona rečenica, ma daj on laže, pusti, samo nas varaju, uzimaju pare i tako dalje. E sad, kako ti, mislim, su dolazili ljudi sa takvim ubeđenjem kod tebe? Imaju to ubeđenje, ali ipak dođu? Pa, verovatno imaju, da. Čulo sam kako da ne, to je uobičajena stvar. Mislim, uobičajena. Ima ljudi koji veruju, a ima naravno i takvih, koji razmišljaju na taj način. Međutim, znaš kako? Ona koja je došao i kada shvati vremenom, naravno neće odmah, ako vremenom shvati neke stvari da je to zbilja tako i da to nije zbog novca. Mi smo tu da ukažemo na neke stvari i da ljudima bude uslovno rečeno bolje. Dakle, da upozorimo na neke stvari. Recimo, sutra će padati kiša, hajmo porecimo, sprečimo nešto što se može sprečiti. A da li možeš da se setiš nekih, recimo, zanimljivih priča ili anegdota, nešto što je obeležilo ovu tvoju karijeru astrologa? Bilo je mnogo toga. Stvarno, bilo je mnogo toga. Ja sad ne znam šta bih izdvojila.
da li imaš neku situaciju ili ljubavnu ili nešto poslovno da je bilo? Bila sam mnogo simpatičnih situacija. Najlepše i najsimpatičnije su vezane za ljubav, naravno. Smešno, eto bio neko ko gleda bledo, bledo ukočila se, došla je jedna devojka. Imala je čudan izraz lica, gledala jako pravo, ukočila se, uplašila se mene. Što je bilo jako simpatično, rekao, a gde mene da se plaši, jel dobro? Ja pa kaže, ja se jako plašim. Ja kažem, sedi, nemoj da se plašiš, nisam ja strašna. Ona je sela. Mi smo tako pričali. Ona otišla, jao, hvala ti, kao sad mi je mnogo lakše. Doći ću ponovo, ako ništa drugo da se ispričam i tako dalje. Naravno, ona je shvatila neke stvari da osoba zbog koja je došla, jednostavno to je život, nije za nju. I sad je srećna, udata. Ali zanimljive su im. Zanimljive su njihovi likovi, same pojave, nekad grimase, nekad pogled u daljinu, nekad suze, nekad smeh. Sve to može biti vrlo zanimljivo, ne znam šta bih stvarno izvojila. Bilo je dosta toga. A kaži mi, jel sebi radiš natalnu kartu? Pa da, ja sam krenula kao da pomognem sebi drugima. Da ja vidim šta je to. Počnem gledam po zatvorima. Što zatvoriš? Zatvorim. Nekada mi se ne dopada to što vidim, ali šta da radim? Kažem sebi, dobro, to je tako, nećemo dalje da gledamo Sandra.